poslednja utakmica na domaćem terenu i važna pobeda protiv odlične ekipe Mladosti Zemuna. Mi smo sa velikim poštovanjem i kao i svaku utakmicu, a pogotovo ovu pred kraj prvenstva, ušli prema našem protivniku, prema jednom odličnom treneru i prema jednom veoma zanimljivom rosteru koji je pokazao da u toku prve četvrtine igra jednu veoma fizički moćnu i modernu košarku, gde smo mi imali ozbiljnih problema u defanzivnom tranzitu da zaustavimo pre svega Gašića, koji je nakon dobrih defanzivnih skokova otvarao teren driblingom i napadao nas konstantno odakle su se otvorili neki šutevi određenim igračima. Mislim da je razlika prevelika, nama su ušli neki šutevi na kraju u četvrtoj četvrtini s polja sa pozicije 5 i neki šutevi gde smo mi malo opuštenije ulazili u taj košgeterski ritam. Razlika je definitivno prevelika, ali ono što raduje defanzivni pristup, i ja bih čestitao svojim igračima što su bez obzira na gust raspored uspeli da svedu jednu ekipu Zemuna na 57 poena. Ne postoji bolja reč za utakmicu nego bruka i sramota. Znači, bruka i sramota jedna, gde mi dozvolimo da izgubimo 3/4, 49 razlike. To se ne dešava ni u onoj kvalifikacijama za pionersku ligu. Znači, 49 razlike smo izgubili 3/4. Ne može niko da me ubedi da možemo prvu četvrtinu da odigramo toliko koncentrisano i dobro i da dobijemo da vodimo 12 razlike, 26-14, i da onda toliki pad u igri napravimo da ne možemo, bukvalno se upišemo. Mi nismo mogli da damo koš 3/4.